Šta ma radi taj momak, neverovatno! Biće on rezil od hođince za ovu ciglu. Gde ti njemu smakne ovu ciglu da ovo ne bi gruhnuo u nju? Odlučili su degradirati vamo hođinu imovinu. Oda, pogledaj što rade ti momci. Aha, hoćete biti namazan od hođince. Jel ne, oprema zakon. Op! Ja dok nisam u njim čizmom, ne znam. Jedan dan je bio dalo bunarima i došao tu do te međe i nije mogu uzeti. Kude? Iz bunara dalo i uz to međe mi se uzeti nije mogu. Bilo mokro. Aha. Dobra, hajmo da se umiri, hajde pašće.